nedelju dana, brzo prođe, kiša još uvek pada, a tako je vreme. A mi smo ovde u Kaću, u jednom od rasadnika, koji ćemo danas jedan segment samo obići. Hajde da krenemo odmah u priču, ovo je aronija, ali kakva aronija? Pa to je kalenjena na jerebiku, raste kao stablo i ona kad se okiti plodovima, to bude bukvalno vodopad plodova. Ja sam to prvi put vidio u Češkoj kod čoveka i on je rekao da prosječnost, znači godine što dobije plodova, bude oko 40 kg po stablu. Znači malte ne više nego... Ne, više je crno od plodova nego što ima list. Kažem, tako da to je onako baš lepa stvar, da nije žbunasta, kaže možda bude i dekorativno, jer lepo izgleda, tako je, da. Vi ste ovde kao u Toskani, kad se uđe utra da se može da uradiš šta hoćete. Tako da... Hoćemo nastavimo dalje. Ajde. U prošloj epizodi smo pričali o dudovima i raznim vrstama, ali da vidimo šta još imate ovde. Ovde su i vinove loze. E sad evo je nešto interesantno što su mnogi čuli, ja do duše nisam znao. Profesore, ovo je pasji trn. Pasji trn, svi ste čuli za njega. Kolekcija koja je napravljena sa evropskim kolekcionarima, jedna od najvrednijih po bioaktivnim materijama biljka, raste prirodno i kod nas. Za čoveka. Ali ono što je posebno za nju važno, to je da njeni plodovi imaju omega-3 masne kiseline koje su izuzetno važne za regeneraciju nervnog sistema. I to jedinstveno imate samo u plodovima pasjeg trna i to je poznato i u, ajde da kažem, etno-botaničkoj nadogradnji našeg naroda, ali i širom Evrope. Morate prosto jaču reklamu da imate. Evo, mi ćemo se potruditi što više ovako da vas izreklamiramo. S tim da su dvodome biljke i da morate saditi muški i ženski. A recite mi još nešto. Plod izgleda, u stvari prvo cvet. Cvet je žute boje. Cvet je jako sitan, jedva da se vidi. Sitan, a ne vidi se? Da, jedva da se vidi. A plod je koju veličinu? Naranđaste plodove, ajde da kažem, veličine santimetar. Santimetar. Da. Da znaju ljudi, jer svi su čuli ili ne znaju ko izgleda. Sad u kolekciji prvi put treba da posadimo čak i bestrnu formu. Ovo, manje više, ove su sve trnaste forme, a ovo vam je jedno matično rodno stablo, veliko rodno stablo. Koliko raste visinu maksimalno? Koliko ga pustite, to je šumska voćna vrsta i to su gorostasne biljke. Gde ga ima kod nas najviše, na kojim planinama? Pa verujte, sada ne znam. To ima najviše u Rusiji, jer to izdržava jako niske temperature i to do minus 50 neće ništa da ju bude, tako da... Naši genotipovi su došli iz okoline Zaječara. Tamo imamo jednog saradnika koji je Zorana Sibinovića i on nam je poslao i muške biljke, jer muške biljke se jako teško nalaze u prirodi i ljudi ih krče, a ne znajući da su jako važne za... Ovo je, profesore... Ovo je nešto što je... Ili? Tako je, da. Da, mi smo, znači... Zizifus jujuba, kineska urma. Inače... Jede se kad je tvrda, kad postane mekana, onda ide u džep. Kada promeni boju u brown. I ono što je interesantno, to je najgajenija voćna vrsta u svetu. Ona. Znači, u Kini se gaji faktički celom dužinom od severnih do južnih granica Kine. I mi smo mislili da je to supstropska voćna vrsta, ali ona izdrži preko minus 30 i koliko je važna i simbolična kada je u pitanju neko voćarstvo u vreme Velike Jugoslavije u prvoj poseti Lazara Koliševskog, jednog od najistaknutijih političara u to vreme i najbližih Titu Kini, kao državni poklon Kine Jugoslaviji, on je dobio bestrnu kinesku urmu. Mi smo sada to umnožili i nadam se da ćemo možda i imati u dogledno vreme u proizvodnji, a inače imamo jedno bar 10-ak različitih tipova koje smo skupljali što iz rasadnika u Hrvatskoj, što od privatnih kolekcionara ili smo kupovali kao oživljene biljke u rasadnicima. Velika razlika. I tako, ovdje baš ima ove... Ovi su jedne od prilike, to je krupnoća, mogu čak da budu i nešto krupnije. Vidit ćete, Sali, kako se zove sorta? Long.
Lang, ona je jedna od najkrupnijih, imamo je dole tamo. Ajde, vidjet ćemo i to. Ima, dole Znači, ona je su- puna vitamina dole C, su veoma krupnije sorte, da. blagorodna za naš organizam. Profesore, a ovo je? To je nar, ali otići ćemo samo da vidimo lepši deo te kolekcije, jer ovde se nalazi samo nekoliko biljaka, a dalje od ovoga imamo i rodna E, stabla. pa možemo da vidimo to. A ovde se i vidi produkt. Da, to je jedan vrlo ozbiljan selekcioni rad kada je u pitanju nar. Nar gde mi tražimo pre svega kvalitet ploda, a to mora kvalitet ploda da bude onakav kakav ga kupujemo u Tako je, ovo je supermarketima stvarno nacrtata. i da bude otporan na niske temperature. Koja je to temperatura minusa koju može podesiti? Sada ne bi tačno rekao kolika je to temperatura, ali svi ovi narevi ili nekoliko selekcija koje smo kod nas i selekcionisali, to su stabla već 10, 15, 20 godina i uvek rastu na otvorenom, a iz Nemačke smo dobili... Da, jedan sam dobio iz Nemačke, jedan je bio, jedan je posađen u Petrovaradinu, a jedan je iz Karlovac. I to su narevi, to je more nareva. I to deca se uzmu pa se gađaju u Zadnjih publici. 10 godina je bilo sigurno minus 15-20. Sigurno, da. Tako da, znači, A ljudi kažu da sam ukus ploda je neuporedivo bolji nego ona iz radnje. Jer iz radnje oni su svi brani zeleni da bi dok oni došli... su zrevaju, da, jeste. Svaka čast, vi ste znači jedini koji volite da bude jaka zima. Eksperimentalno da bi osetili kako biljke dišu tokom zime, kako bi se produžili. Posebno kod nara i kod kakija, jer imat ćete prilike da vidite selekcioni rad na kakiju, gde mi tražimo genotipove koji su otporni na niske temperature i smatramo da sad već imamo genotipove koji su otporni i na preko, da kažem, minus 20 stepeni Celzijusovih. Neki su Diospyros kaki, neki su hibridi između Diospyros kaki i Diospyros virginiane. Ostavimo to za sljedeću epizodu. Hajde. Cvetni prijatelji, za 7 dana i dalje smo kaći.